tajna. Znam, nećete da kažete, ali tajna je u ovom osmehu, je li tako? Tako je, tako je. Tajna je u ljubavi prema peglanju, znači mi to tradicionalno radimo godinama sa velikom ljubavlju, da kažem, prema peglanoj kobasici. A posebnih tajni tu nema, znači tu su male nijanse, začini i od Boga kako nam vreme dozvoli, to je to. Koliko vremena treba se napravi jedna peglana? Pa da bi bila dobro suva peglana kao mišto, radimo, znači treba od 27 do 35-6 dana sušenja. Kamo, dečko, da probam jedno, baš da vidim kako. Izvolite, probajte. Reci mi koje meso koristite? Ove godine smo koristili juneće meso i kozje meso, pošto nam nisu dozvolili magareće da upotrebljamo. Mi smo godinama i magareće stavljali, međutim sada nešto oko organizacije. Organizatori su nam rekli da ne upotrebljavamo magareće meso. Sve pitam i vas, može li da se živi od ovoga? Pa, može. Ako se ozbiljno radi, ako uloži... Ako se ozbiljno prihvati taj posao i ako se uđe u posao, znači može da se živi. Nije, to je sezonski posao, znači 3-4 meseci, ali može da se zaradi dobro. To porodično stvarili? Da, porodično i sa kolegom, znači radimo. Slovo vaši naslednici? Moj sin i od kolege Sestrić. Je li on naučio da radi? Pa uči. Učiš još, bravo. Treba će dovoljno vremena da... Dobro, koja količina treba se napraviti da se kaže evo mi od ovoga možemo makar da živimo neko pristojno? Pa gledajte, da vam kažem jednu stvar, ljudi, naši Pirotjanci znaju proces proizvodnje i kalo da. Koje ide na ovoj kobasici. 60% ide kalo da bi bila dobro suva peglana kobasica. Znači da se uradi preko 2000 kg sveže kobasice, znači može da se zaradi. Kako veše ime i prezime? Vladimir Božilović. Čestitam vam. Hvala. Hvala. Hvala.